5 većih krompira i seći ću na kolutove. Isekla sam krompir i sada ću izrendati 200 grama tvrdog sira. Pleh od rerne premazat ću sa maslinovim uljem. Na premazan pleh posuću rendani tvrdi sir. I preko sira ređam sečen krompir. Ovako jedan preko drugog. Premazat ću krompir sa maslinovim uljem. I posolit ću krompir. Krompir nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 30 minuta. Dok se krompir peče, iseckat ću crni i beli luk. U tiganj ću sipati 2 supene kašike maslinovog ulja i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i propržit ću luk. Dodat ću i beli luk i pržiti sve zajedno. Na propržen luk dodat ću 500 grama mlevenog mesa. I sve ćemo to pržiti zajedno. Začinit ću meso, prvo ću posoliti. Biber po ukusu, suvi organski začin, 1 kašičicu, 2 supene kašike paradajz paste. I dodat ću ruzmarina, pola kašičice. Sve ću promešati i nastaviti da prži. Krompir se ispekao, meso je gotovo i sada ćemo ga posuti preko krompira. I odozgo stavljam rendani kačkavalj. I ovako pripremljeno odnosim u rernu na 200 stepeni još 15 minuta da se zapeče. Naše jelo je gotovo, sačekat ću da se ohladi pa ću ga poslužiti. Jelo se prohladilo i sada ću ga iseći.
I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!